Hrišćani pobeđuju sve neprijatelje. Pobeđuju ih ustupanjem, krotošću i molitvom. Ali ne ustupanjem u čistoti vere i čistoti života. Baš o tome je govorio sveti Ambrosije. Da je oružje svakog pravednika ustupanje, to jest da ustupajući pobeđuje. Baš kao što vešti strelci na konjima beže od svojih jačih neprijatelja i gađu ih sa daljine. Veselo za nekom manastiru da je neki monah bio uvređen od strane nekog drugog monaha. I taj uvređeni monah je hteo da ode kod svog brata da traži oprošte. I kad je došla kod njega, kucao mu je na vrata kelije, ali on nije tada mu otvori vrata. I još ga izvređa. I onda je otišao kod svog duhovnika da mu objasni šta se desilo i šta da radi. Onda je duhovnik rekao da je to dobro bilo što je on odlučio da se pomeri sa svojim bratom, iako je bio uvređen od strane njega, ali je pogrešio tome što ga je osuđivao u svojim mislima svo vreme dok je putem išao ka njemu da traži oprošte. Sljedeći put je taj monah otišao kod brata da traži oproštaj, ali se molio za njega i opravdavao ga i nije ga osuđivao, i brat koji ga uvredio, on mu je oprostio, izvinio mu se zato što ga uvredio.